Ne mogu da vam kažem dobar dan jer nije dobar ovaj dan, ali kažete mi... Dobar je, čuti. Će prođe, će prođe. A? Će prođe, rekao. Će prođe. U kojoj ulici stanujete? Ja živim ovdje, Visijanski put. Ova prva kuća vaša? Tako je. Je li popravljeno, podrum? Do kraja. A? Do kraja. Do kraja? Do kraja. Tako je bilo 88. pa sad. Palo mnogo, 80 litara je palo od juče i danas. Pa rekao še, nas poplavio tamo dođe, znaš, od njive, od ozgo. Ja, možete siđete malo? Mogu. Samo polako da. Neću, neću. Pa i šta, ili radite sad nešto, preuzimate nešto? Pa šta preuzimamo, da prvo se povuče ova voda, pa onda da vadimo iz podrume, iz avlije. A ova voda se skupila to, odakle je došla? Po tamo iz njive, od ozgo, od strelište što ide u najpotočicu. Aha, aha. Evo tu. I odatle stalno dolazi? Od tu dolazi stalno kad su ovako velike kiše. Pa kako da se to reguliše? Pa ima tamo kanalčić jedan, ali on je mali za tu vodu. Da primi? Da primi tu vodu. Mora to da se reši. A tu sva domaćinstva, svuda je ušla voda. I pa ne znam sad ovi naviše što su. Ovi ne. Znači odavde od mene, od ovog čoveka. Aha. Vidiš? Da. I tamo pravo do onaj kamion, sve te kuće su dole. Sve. Tu dosta ima. Ima. Pa ja mislim da je vama i tu na početku Rogoza najgore. Pa jeste, jeste. Ma kažu držina odsečena. I pa gledaj tu onaj deo od Petrova što ide ona rečica. Da. Kusi dela ko si čuo, gde ima Miki Zlatar vikendicu. Da. E taj deo ona od tu svrti i onda napravila... Šta je po vama rešenje? Vi dugo živite ovde. Pa šta je rešenje? Šta da ti kažem? Treba ovde. Gde je stovarište Stojanović, pa onda gde je ovaj Ljubiša. Dobre. Sa šljunkarom, pa ovaj ciganin što drži, kako se zove ovo? Dobro, šta da se uradi? Treba da se tu kanal lepo produbi, mostovi, oni što su napravili, oni su pokrili, nema 10 cm voda da prolazi, pa gde će da prođe voda da. To? A kažu kanal da se voda sva ovaj iz Pirotskog polja tu odvede u Nišavu. Pa bilo je reći, ali pitanje da li je to moguće ili da li to hoće. Čak, e, da. To, znaš koju oni vodu hoće da odvedu? Tu vodu od držinu što ide. Tako je. E, taj deo, da. Tu vodu. I kad bi ta voda se uklopila negde... Mislim da od tuda dolazi velika voda. Ne bi dolazila velika voda. Ne bi da. Dolazila. Kako se zovete vi? Ja se zovem Marinko i Dragiša.